Прошу, я би се му вимрдал до риги. Все што почу знала. А ја. Прошу, я би се му вимрдал до риги. Ей! Почу. Лукаш! А што ти поведал? Почу се што ти поведал. Ей? Ај. А што је то правда? Добре, ја ове. Ej, nije. Ja sam postavio. To ne misli važno. Ja sam postavio, ja bi to mislio. On auto fajči, a sme na pife. Prvo znam je postao živječki debil. Akurat. Ja sam vrat. To su moje životne snike. Ja sam teraz važno štasni. To su veroj neveci, kamarad. I sad smo mi robče tanci živječki kako. Ona o fajči, ona prave teraz fajči. Vidiš. Važno je o fajči na pife. Na verejnosti.